zadrugu četiri pogledajte, vidjet ćete o čemu vam pričam. Da, lupanje metlom Filipu Caran na vrati izolacije. Znači, sve pokušavanje kopiranje mene, ali ne mogu, ne mogu, ja sam jedna. Ja ne kažem da je to normalno što sam ja radila, nije, ali bar iskreno radi, ne foliram se, jer one će uvek biti bleda kopija nekoga. Sve i da ja sam lupala to metlom, sada sam na nekom totalno drugom nivou, zaista. Jesi, ljubavnica na kulturan način. Aleksandra, ali hoćeš da kažeš da Maja još dugo, dugo, dugo neće moći da dostigne taj tvoj nivo? Pa, to je neko moje mišljenje. Nažalost, meni je jako žao nje zbog toga, iskreno. Ne kažem ovo sada da bih je isprovocirala i da bih je ponizila. A u njenim očima se zaista vidi jedna tuga. Koliko god se ona prikrivala i, ne znam, ovde pričala, ma ja sam Maja, meni je ekstra. Naravno da nju boli i taj peca i sve te stvari koje su se izdešavale. Pa što je tu loše? Jer nije lako nositi se sa svim tim komentarima ljudi i verovatno je dobijala svakakve poruke. Ja koliko znam, neću da pričam, ajde. A šta? Ona najbolje zna kako njoj ova sve lažno. Ma neću da pričam, a već ste započele. Dakle, kakve poruke je dobijala? Ma kažem, Darko, nije bitno. Ja sam rekao što sam imala. Ja mislim u dubini duše da je ona jako nesrećna zbog cijela situacije koja se izdešavala i ona sama zna kako... I da je kivna na ljude koji su srećni, a to si ti. Ovo je sve lažno. Kako? I da je samim tim što je ona duboko nesrećna sama sa sobom, da je kivna na ljude koji su srećni, a to si, na primjer, ti u ovom slučaju. To je neko moje mišljenje. Ja sam ovde ušla kao zaista srećna devojka. Naravno, bilo mi je teško što se odvojam od svog momka i ja sama znam kako je meni kad ja legnem u krevet. Ali, u dubini duše ja sam srećena, ispunjena i zadovoljna. Razumeš me? Za razliku od nje. Darko, neko da bi bio srećan ne mora da bude... ostvaren samo na emotivnom planu. Naravno, da. Ja, na primjer, mislim... Naravno, ja sam i emotivno i svakako stvarno ispunjena. Dobro, čekaj, samo pustim i sada završim. Ja ne smatram da sam u odnosima bila normalnija nego što sam sada kao jedinka. Ne znači da neću imati dečka ovde. Znači, ja sam rekao u studiju, nikad ne reci nikad. Biće kako bude. Ali ne moram ja da budem da imam emotivnog partnera da bi se osjećala ispunjeno. Naravno da je meni mnogo bilo teško zbog svih stvari koje su se meni izdešavali. Ja to ne krijem. I nije sramota reći. Bilo bi folirano da dođem i da kažem jao, pa bilo je sve lagano. Nije. Bilo je teško. I to je prirodno da bude teško. Možda ljudima poput nje koje nemaju emocije za takve neke stvari, jer su mogli to iz interesa da rade bla bla, pa ne znaju šta znači biti teško. Tačno. I mogu da se prešaltaju s jednog na drugog za 2,5 minuta. Nikakav problem. Ali da, jeste mi bilo teško. Nosim se s tim jako kao neko ko je borac prema tome. Ja nemam nikakav problem i da plačem kad mi se plače, i da se smijem, i da lupam glavom. Znači, ja sam to. Ja stojim iza toga. Prema tome, ja nisam ljubavna sreći ljude. Ja svakom čovjeku na ovom svetu želim da bude srećen. Ali ne da bude folirant i manipulator. I da napada druge ljude, a onda da od sebe pravi žrtvu. Tako da, to je to. Ja nisam nikoga ovde napala. Jesi mene. Ne. Ja sam samo prokomentarisala kod Darka što me je pitao. Dobila si povratno i to ti to. Ali dosta ljudi ovde tebe komentarisalo. I bili su još i grublji od mene, ali tebe očigledno jedino boli kada ja to kažem. Ne, nego si se isfolirala, evo to sam i sa Sanjom, može slobodno da ustane da kaže, iskomentarisala. Bili smo super prvih par dana, ono, sedele smo, pričale, isto kad je bio taj izbor za mis, ja sam joj čestitala laža, znači sve je bilo super. Zakopčavale o delu, popričale na milion tema prema tome, i onda kao se ne, mi se ne družimo, ne mi jo. Ali to što smo super ne znači da ja ne treba da kažem mišljenje o nekim situacijama. Ma trebaš da kažeš ti mišljenje, nije problem. A si imala taj neki stav kao da si želao mene da poniziš, kao da si ti iznad svih nas, a vrlo dobro znaš Aleksandra ko si bila i šta si bila. Ako se popravljaš, svaka ti časta, nemoj da se foliraš i da praviš druge ljude budalama. Ljudi pogrešno tumače mene zaista u ovoj kući, ali opet kažem ja nemam problem sa tim, ja mogu da se nosim sa svima njima i to je to. Hvala vam, devojke. Hajde malo da čujemo šta iza drugari misle o ovom sukobu. Volio bih da vidim Zoricu Marković. Zorice, dobroveče. Dobroveče, Darko. Da si dobro?